Ćao ljudi, danas ću snimati Granulalu Skotove, ajmo. Evo, nismo i 10 svojih sekundi, ali je ovo sprek. Da, ok. Ajmo kreve i dresove. Ajmo! Dobra muzika. I nije gol! Ne! Kaj mali, ha? Hoćeš faul sad da napravim? Ili nismo napravili faul? Nismo napravili faul! Ok, nismo napravili faul. Šprint za loptu! Ne znam, neke ovaj plus tu, neke sve... Plus! Goal! Kaj, dal sam gol, kako hoće, niko već ne bre, dal sam gol. Svi mi nekaj moraju. No! I pucaj! A ne, nisam joj ja loptu. Zakaj si mi sa loptu, kretaru, jedan posrani! Kretaru, jedan posrani! Kretaru! Nisam ja napravio faul. Dobro, nije faul. Sam se hitil. Nisam ga ja počkavao, sam se počkavao. Kaj? No kaj oni hoće? Hoće oni dat loptu ili neće? Alo, lopta ovisi o mojem životu. Marš. Alo. Daj mi loptu! Nije gol. Mi vodimo, dali smo jedan gol. Je! Marš. Sam se hitil. Sam se hitil. Gle! Ubil me! Ubil me! Sudac! Sudac! Gdje je sudac? Ubil me! Crko sam! Ne! Ne! Ok, beži od mene! Daj gol! Vragu! Vragu! Kakav smo mogli dati gol. Dodaj. Ajmo! Lebdal. Budaletino jedna prokleta. Vragu. Moja! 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 Pa rekao sam da bi moja. Još ćemo, ne znam, mislim da sutra snimam Slenderman. Mrš! Ne znam da li ću na kompjuteru snimat, na mobitel, nemam pojma.
To! Gol! 2 gola, kaj pa ovaj djelavižu patika? Kako smo zabili gol, ljudi moji. Kakav je to bil gol. Kak smo lepi gol zabili. Ne! Moja! Glupan. U stvari nije. Kud je napravio? Gol! Ljudi moji 3:0. Kako igram. Ono, 3:0. Prva epizoda 3:0. Kako dobro igram, a tek prva epizoda. Povedali smo. To 3:0 je završilo, ljudi moji. No. Ajmo, protiv Vigan. Što mi ćemo sad malo biti crni. Nešto još ćemo snimiti ovu rundu. I onda završavamo. Halo! Lupsi! Ali! Ne! Imamo sreće, nije bil gol. Mrš! Tu je jedan. Evo mali. A kam napucava? Ovo je Sim s tom loptom. Ne! Htjel sam mu faul dat, tost sam sebi sam faul štel dat. Ja bi dobro lepo žuti, kaj koga briga, fučka mi se. Barem nije dal gol. Pucaj! Ništa. Ljudi, ako ne imamo faula, bar smo dobro odigrali prvu rundu, 3:0. Ja sam jučer počeo malo igrati ove nogometne igrice. Ne! Dobro, nije gol. Prije nisam volio baš nogomet, ne znam kaj mi je sad došlo, poludel sam. Ja sam poludel! Ja sam lud čovjek. Alo! Tebe nabim. Šetak je se ne ga nabiti. Ja bi ga nabil da se more. Okej. Imamo sreće. Što se mora davat. A marš! Daj mi loptu, please. Tak treba. Ne! Isuse, 0:0. Ovo čak i ne, možda ne odigramo dobro, vidjet ćemo na kraju. Lopta moja. Ja hoću loptu. Nećeš ju ti. Ti ne znaš igrat nogomet. Mrš. Sam ti rekao da ne znaš. To daj. Obranul je. Ne!
Kam baš ovdje? Ok, dobro smo prošli, nije zabio gol. Ne zna gađati. Ja znam bolje od njega. Kaj hoćeš, sudac? Sudac, ne znaš igrat nogomet. Ti sam znaš sudit, niš drugo. Glup si. Ne znam, da li da gađamo ili ne znam. Ajmo gađati. Ništa. Možda bi i gore bilo da smo dodati išli. Vragu. Ništa. Ja sam mislio da li mu gol. Ali ništa od toga, nažalost. I ponovo da gol, vjerojatno. Spasil sam nas. A i nije bil faul. Vragu. Nisam nas spasio. Ajmo bar jedan gol da damo. Bar da damo sam jedan gol. Bar jedan gol daj, vragu. Sakaj mi danas. Ejde. 3-0, Isuse. Sam to, niš drugo. Slabo mi je to neke danas. Ne. Vrag. Ljudi ovu rundu nemo odigrali dobro, mi se čini. Da. Nemo odigrali dobro. Sam rekao. Ništa od gola u ovoj rundi, ali smo bar ovu prije rundi dobro odigrali. Opa, gol! Ja! Ali mislim da mu izgubili. Protivniki vode. Da, izgubili smo. 2-1 za njih. Šteta. Ali bar smo prije odigrali dobro. Pa ništa ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!